Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Juče, 9. maja, je održana konstitutivna sednica Skupštine grada Beograda, koja je prošla veoma burno. I osim izbora predsednika Skupštine, obeležena je i napuštanjem opozicionog odborničkog kluba Saveza Srbiju. Zašto je do toga došlo? Takođe, ministar finansija Dušan Vujović podneo je ostavku, a na njegovo mesto će po svoj prilici biti postavljen dosadašnji gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Sedmicu za nama obeležili su i još neki važni politički događaji i o svemu ovome večeras ću razgovarati sa potpredsednikom Narodne stranke i zamenikom šefa odborničkog kluba u Skupštini grada Beograda, gospodinom Nikolom Jovanovićem. Vreme je za razotkrivanje. Gospodine Jovanoviću, dobroveče, dobrodošli u Razotkrivanje. Hvala vam što ste baš vi večeras moj gost i gost Televizije Naša. Dobroveče, hvala na pozivu. Rekoh, dobro je da ste baš vi večeras gost, jer čitajući ono što je juče i danas izlazilo po portalima i novinama, vi ste nekako glavni krivac za ono što se juče desilo u Skupštini grada. Bila je, dakle, burna sednica. Vi ste zajedno sa svojim koalicijnim partnerima odlučili da napustite zasedanje. Možete malo pojasniti našim gledalcima šta se zapravo desilo? Pa mogu da objasnim u jednoj rečenici. Ova nakaradna beogradska vlast je juče dobila opoziciju. To je zapravo glavna vest, to je razlog njihove nervoze, da ne kažem straha. Bio sam juče u Skupštini grada, uverio sam se lično da su gradski funkcioneri nervozni, da su svesni da su dobili opoziciju koja poznaje funkcionisanje grada, koja ima razvojnu viziju za Beograd, koja tačno zna šta ne valja i koja će ih žestoko i kritikovati i kontrolisati i predlagati ideje koje će sigurno biti logične i privlačne Beograđanima. I kada su videli zapravo da smo mi tamo, bukvalno od pola deset je počela da raste temperatura, nervoza, a interesantno je da i kod njihovih odbornika koji nisu stranački jurišnici, sam mogao da primetim i pre, ali pogotovo u toku sednice i određenu nelagodu, možda je prava reč i stid. Jer kad su oni zbog te svoje povišene nervoze krenuli da dobacuju, da psuju, da prete, prosto neke moje pristojnije kolege, odbornici sa ove suprotne strane, uključujući neke doktore, sada ih ne nabrajam, ljude, da im ne pravim problem u SNS-u, ali prosto u određenim momentima me pogledaju slegnu ramenima. U smislu, ne odobravamo ovako prostačko i bahato ponašanje, ali opet kažem, uzrok i takvom ponašanju je nervoza i nesigurnost, a ne osjećaj snage. Dakle, zapravo je sve počelo vašim govorom u kom ste rekli da je potrebno napraviti diskontinuitet sa prethodnim načinom vladanja u samom gradu i onda su reagovali gradonačelnik i gradski menadžer, ali i ostali koji su tu u prvim redovima sedeli, tako je, juče, dobacivali su vam šta? Juče smo birali predsednika Skupštine grada i u obrazloženju za njegov reizbor vladajuća većina je navela zbog ostvarenih rezultata. Ja sam u ime zajedničke odborničke grupe koju čini Narodna stranka, Draga Đilas, Levica, Janko Veselinović i Sloga, izašao u njihovo ime i rekao sam da je najmanje što nam je potrebno u ovom momentu je kontinuitet. I u kadrovskom smislu i u smislu vođenja politika. Da se Beograd ne razvija, da su ukinute brojne socijalne pomoći, da je ekonomska aktivnost u Beogradu u zamiranju, da postoji građevinska mafija, da je ogromna korupcija, da imamo pranje novca u našoj prestonici zbog koje je cela Srbija na crnoj listi FATF, ključne međunarodne organizacije za finansiranje terorizma, i da je poslednje što nam treba, Marko, kontinuitet, i uključujući i u kadrovskom smislu. I onda sam i citirao predsednika Srbije,
pošto oni jedino obrate pažnju i u strahu su kada im spomenete Vučića. I rekao sam 2016. je Aleksandar Vučić rekao da su za strašnu aferu Savamala, gde su kriminalci noću bagerima rušili privatnu imovinu naših sugrađana u centru grada, Aleksandar Vučić je rekao da su za to odgovorni ljudi iz vrha gradske vlasti, da moraju snositi odgovornost i da se radi o kompletnim idiotima. I ja sam rekao, vaš predsednik insistira da su u vrhu gradske vlasti kompletni idioti i samim tim ne podržava valjda kontinuitet njihovog opstanka na tim funkcijama i daljeg predstavljanja grada Beograda. Dobro, ništa niste slagali, što su onda tako reagovali? I u tom momentu, verujte, oni su se toliko razjarili da sam im na kraju ja rekao, nemojte dobacivati i zviždati, ja sam citirao Aleksandra Vučića. Vi pokazujete nepoštovanje prema vašem sopstvenom predsjedniku. Gde su se oni naravno još više razjarili. Naravno, iskustvo je, ja sam se spremio i psihički i želim da zastupam Beograđane i da ih zauzdam, da ograničim štetu koju mogu da naprave, da pokrenemo neke inicijative, izvršimo pritisak, da nešto i dobro proiziđe iz ovog sastava, tako da sam se ja i psihički spremio i na to dobacivanje i psovke. Ali je interesantno da najviši gradski funkcioneri takođe dok ja pričam dobacuju sve vreme. Naprimer, kada sam govorio da oni nemaju pojma o razvoju Beograda i da ne mogu da isti ljudi vode grad koji su zakočili njegov razvoj, između ostalog navodim primer toga što su izmestili glavnu železničku stanicu u prokop koji ne može da primi teretne i autovozove, u kome ne postoji terminal i koji je trenutno jedna klisura u koju se možete spustiti ili autom ili padobranom. Nema ni gradskog prevoza. I u tom momentu gospodin Siniša Mali mi dobacuje, ti nemaš pojma, jer je prokop predviđen još u planovima Branka Pešića. Ja, pošto sam se bio spremio da ih ne slušam, ja sam samo to registrovao, ali prosto ne mogu da verujem do kog stepena ide njihovo neznanje. I žao mi je što ga nisam pitao, a ću ga pitati sledeći put. Gospodine Siniša Mali, da li je Branko Pešić predvideo da se u potpunosti ukine železnička stanica u Savskom amfiteatru? Jedina vlast, Marko, koja ukida sadašnju istorijsku železničku stanicu u potpunosti je SNS vlast i to planovima od 2014. godine. Drugo, Branko Pešić u njegovo vreme nije postojao ovoliki Novi Beograd. Tako da danas, ako premeštamo glavnu železničku stanicu, ona se mora premestiti samo na Novi Beograd gde je predviđena i autobuska stanica. Tako da oni zaista nemaju pojma šta pričaju. Gospodin Vesić takođe dobacuje non stop. On kaže, volja naroda je da postoji kontinuitet. Ja kažem, nisam odgovorio jer sam se fokusirao na svoje izlaganje. Ali mi je žao, i to sam govorio i za vreme kampanje, zašto gospodin Vesić nije predvodio listu SNS-a ako je bio ključni čovjek grada i ako je danas kandidat za gradonačelnika? Zašto se njegova sopstvena stranka stidela da njega isturi kao nosioca liste za Beograd? Pa da vidimo šta Beograđani stvarno misle o njemu, o gradskoj vlasti i o kontinuitetu. Nego su se sakrili iza Aleksandra Vučića, koji naravno zbog kulta ličnosti još uvek u Srbiji može da generiše podršku za bilo šta. Ali ne može gospodin Vesić, ne može gospodin Mali. I oni su poslednji koji treba da nam govore zašto su Beograđani glasali. Krili su se iza hirurga, iza lažnih balerina, iza sportista u penziji. Što nisu rekli ovo je naš kandidat za gradonačelnika? Pa da vidimo da li zaista imaju toliku podršku koju se hvali. Mi to ne znamo ni danas ko će biti gradonačelnik. Pretpostavljam ni vi kao odbornik u Skupštini grada. Znate šta, to je sramota. Jer smo se mi smo izabrani početkom marta. Mi smo juče zvanično odbornici. Odbornici ne znaju ko će biti gradonačelnik. A prema slovu statuta i zakona o glavnom gradu, odbornici biraju gradonačelnika.
Znači, oni čekaju instrukciju u koverti šefa svoje stranke. Je li tako funkcionišu institucije? Je li tako funkcioniše grad Beograd? Da beogradski odbornici nemaju pojma ko će da bude uopšte kandidat za gradonačelnika. Pa to je ponižavanje pre svega, ajde da kažem, mojih kolega odbornika iz SNS. I otud i određena nelagoda, pogotovo kod onih koji su izabrani kao nestranački, a pogotovo kad su čuli kako se obraćaju meni, mojim kolegama iz opozicije, to je prosto stvarno sramno. Ali opet kažem, svesni su da su dobili opoziciju koja će ih kontrolisati i da će Beograđani od sad imati uporište i advokata u opozicionim odbornicima u Skupštini grada. Vi ste mlad političar, nov svakako, novo lice na političkoj sceni Srbije i prvi put ste sada i odbornik u Skupštini grada. Kako vam je iskustvo u direktnom tom susretu? Dakle, vidimo i šta se dešava u Republičkom parlamentu i tamo je situacija slična. Gotovo da smo mogli simetriju da napravimo gledajući juče Skupštinu grada. Kako su bili prvi utisci kad ste došli kući? Nisam, hvala vam na tom da sam mlad, ali jesam ušao u politiku nedavno, ali pitao sam se otkud takva bahatost, psovanje, dobacivanje. Imao sam nekoliko teorija u glavi, ali sam se juče uverio, Marko. To je posledica nesigurnosti. Oni su svesni da su pred njima kompetentniji, ozbiljniji, ostvareniji ljudi koji će ih bukvalno u stopu kontrolisati. I ne znam da li ste primetili, nekoliko dana pre jučerašnje sednice oni su raspisali jedan tender u brzini, dok se još nismo ni konstituisali, za rekonstrukciju 565 metara Karađorđeve ulice. Vrednost tendera je 1.000.000.000 dinara. Ako to preračunamo u evre i iznos evra po kilometru, to je 15 miliona evra po kilometru. Govorimo o rehabilitaciji Karađorđeve ulice. Verujte mi, toliko ne košta da se od nule izgradi autoput kroz Grdeličku Klisuru. I oni su to raspisali par dana pre jučerašnje sednice, jer su svesni da u buduće ćemo ih žestoko napadati i u sali Skupštine i u javnosti za takve stvari i da to neće moći tako lako da prolazi više. A da li ćete imati uopšte priliku da ih napadate? Vidimo iskustvo koje imaju poslanici u Republičkom parlamentu, a i juče se to desilo na Skupštini grada, kada je nakon nastupa vladajućih odbornika Dragan Đilas pokušao da dođe do replike, reklamirao je kasnije povredu poslovnika, nije dobio šansu da se obrati i onda je došlo do kako su, ja moram priznam da meni to delovalo dosta smešno, kako su reagovali u tom trenutku poslanici iz Srpske napredne stranke kada je on pokušao da stane za govornicu i ispalo je kao da je gurao njihovog odbornika, pa su oni onako kao na stadionu poskakali na njega. Dakle, hoću da pitam, da li će se dešavati situacije u kojima prosto nećete imati priliku da dobijete reč? Znate kako, nama je najvažnije da smo mi na izvor informacija. I da svaka odluka, svaki ugovor mora da dođe do opozicionih odbornika. Tako da ćemo mi naći način da alarmiramo i javnost i građane i da objasnimo ljudima o čemu se radi i da tražimo podršku i medija. Velika je borba pred nama i naravno ona se ne može dobiti samo u sali Skupštine. M su bahati, M vam ne daju reč, M objektivno imaju matematičku većinu, ali ovaj put ćemo imati informaciju na vreme. I ako budemo dovoljno sposobni, a verujem da hoćemo, imat ćemo priliku da napravimo jedan širi građanski front pre nego što i da izvršimo pritisak na njih da od nekih štetnih stvari odustanu, kao što su naši prijatelji iz Niša uspeli da odgode odluku o predaji aerodroma Republičkoj vladi koja bi ga ugasila. Republička vlada želi da preuzme Niški aerodrom da bi stavila na njega katanac. I to svi znaju. I mi smo na neki način, sadašnji beogradski odbornici, stalno pričamo o štetnosti beogradske koncesije. Na vreme upoznali naše prijatelje u Nišu da je jedan od aneksa ugovora
za Beogradsku koncesiju to da se zatvore drugi aerodromi po Srbiji. Pa su oni imali vreme da se mobilišu, da obaveste svoje sugrađane, da se organizuju. To je zato što smo prosto imali informacije. Sad ćemo takođe sa tim informacijama da se borimo. A juče je zaista bila smešna scena. Da su bile neke suštinske stvari, mi bi ostali. Prosto da bi dobili informacije i da bi onda znali kako da organizujemo građane. Ali juče se samo birao predsjednik Skupštine i to što smo mi izašli je jedan gest odbrane dostojanstva. I time nismo oštetili građane jer nije bilo nikakvih suštinskih tema nakon toga, ali istovremeno smo pokazali da nećemo trpeti ponašanje koje su oni ispraksovali u Republičkoj skupštini. Drugim rečima, prema poslovniku i Skupštine grada, kada vas neko prozove u svom izlaganju, dužni ste, imate pravo na repliku od 2 minute. I to se dešava automatski. I u nekom momentu je krenula salva vređenja, pre svega Dragana Đilasa i ne samo njega. I kada je prethodni govornik, da li je bio Andrej Milošević, još se ne sećam, oni su svi liče već ko jaje jajetu i govore iste stvari, tako da više, ja mislim da im treba dati brojeve umjesto imena i prezimena. Ali kada jedan od tih asova završio govor, Đilas je krenuo automatski da iskoristi pravo na repliku. I obratio se, pozvao se na član koji mu daje pravo na repliku predsedavajućem. I onda je neki junoša SNS-a, neki mlad, čujem da će voditi njihovu grupu, odborničku grupu u gradskom parlamentu, požurio da što pre zauzme govornici, iako se nije ni javio na reč. I onda su u isto vreme došli na govornicu i naravno, ovi jurišnici SNS-a su pokušali da od toga naprave neki incident, što je stvarno delovalo smešno. I ja pozivam sve građane prosto da vide kakvim se nedostojnim, smešnim, prizemnim sredstvima oni služe samo u nameri da spreče čoveka da govori. Pa čega se toliko plaše? Pa ako su ubeđeni da sve dobro rade, čega se plaše? Ako su ubeđeni da je svaki ugovor, svaki tender u interesu Beograđana, što se plaše da neko iz opozicije govori? Što meni njih 15 dobacuje kada govorim o Prokopu, kada govorim o Beogradu na vodi, kada govorim o socijalnoj politici? Pa jer u interesu Beograđana se ne govori o tome. Jer u interesu Beograđana, Marko, da nema debate o tome. Jer u našem gradu sve je toliko idealno da niko ne može da ništa kritikuje. Čega se plaše? Kakav je to način? I to sa apsolutnom većinom. Nemam pravo da postavim pitanje kako je moguće da su 110 hektara ključnog gradskog zemljišta poklonili opskurnom arapskom investitoru. Poklonili. Kako to mislite poklonili? Pa poklonili, bukvalno formirali su većinsko preduzeće Beograd na vodi DOO, gde navodno neki arapski investitor ima većinu, grad Beograd i Srbija sigurno nemaju većinu. I poklonili su 110 hektara, unijeli su to kao osnivački kapital, odnosno poklonili su toj firmi gde je taj navodni arapski investitor većinski vlasnik. Umesto da to strateško zemljište prvo osmislimo kako može da bude korisno za razvoj grada, kako može da bude na korist svim Beograđanima, da li je ekonomski isplativije da ga iznajmljujemo, što bi ga nekom prodavali, kamoli poklanjali. Da li je trebalo, ako nećemo tamo da gradimo nešto monumentalno tipa luka ili nešto slično, da prodajemo parcelu po parcelu? Pa samo od toga bi zaradili 1 milijarda evra. Pa možda je... Kakva je zarada sad, Marko? Možda će isplativija biti varijanta sa nove 54 fontane. Pretpostavljam da će to možda biti i jedan od predloga na narednoj sednici, kao što je najavio predsednik Republike, da će i Beograd dobiti. Njima je cilj da Beograd pretvore u Pjongjang, gde će sve da služi nekoj šminci i kultu ličnosti, da li predsednika Srbije ili gradonačelnika. I umesto da se dogovorimo oko nekog razvoja Beograda, umesto da se dogovorimo da Beograd bude međunarodni trgovinski centar u regionu, da Sava i Dunav budu naši pravi koridori
do Evrope, da se razni trgovački koridori susreću u Beogradu, da u Beogradu postoji najveća berza, da u tom smislu ličimo više na Varšavu ili na Budimpeštu ili na Beč nego na Pjongjang. Njima to nije cilj. Njima je cilj da prave iluziju da se nešto radi, da zasenjuju prostotu i što je najgore, da izvlače pare iz budžeta. Ako su oni izvukli 2 miliona evra za faličnu rekonstrukciju Slavije, gde se plato raspada, gde je jedna traka manje, gde nema podzemnih prolaza i gde jedino što smo dobili je neka muzika iz vašeg studija koja svira dok ste zaglavljeni na centralnom gradskom trgu. I za sve to naplate građanima Beograda 2,5 miliona evra. Koliko će tek para da uzmu od nas sa 54 fontane? Neće proći. Evo ja kažem u vašoj emisiji, to neće proći. Napravit ćemo neki front, mi, beogradski odbornici, sa građanima Beograda, sa opoziciono nastrojenim medijima, da sprečimo dalju pljačku Beograda. Nećemo biti ikebane, iako smo manjina u gradskoj skupštini. I pokazat ćemo da možemo biti korisni kao opozicija svim sredstvima. Ali ako recimo novi stari predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević kaže da je nezaposlenost u Beogradu na rekordnom minimumu, da je toliko toga urađeno, ako gradonačelnik, dosadašnji gradonačelnik Siniša Mali kaže da nikad veći broj turista nije bio u Beogradu, ako kažu da nikad veći broj ulica nije bio urađen u Beogradu, kao što to pominje gospodin Vesić, šta vi kažete na to? Koje su ulice probili? Recite mi. Pa evo, to je pitanje za vas. Koliko su mostova izgradili? Da li su završili obilaznicu oko Beograda? Da li su uradili pristupnice za most na Adi? A kamo li postavili šine na most na Adi, koji je namenjen, između ostalog, i kao tramvajski most koji treba da poveže Novi Beograd i Čukaricu? Da li imaju jednu kapitalnu investiciju za 4 godine? Evo ja postavljam pitanje. Osim što su ukinuli funkcionalnu istorijsku železničku stanicu zbog arapskog investitora i Beograđane biciklom teraju da idu do Prokopa koji ne može da primi uopšte ni teretne vozove, a hoćemo da budemo trgovinski grad, ne možemo živjeti, Marko, od bugarskih turista. Ne možemo. Beogradska luka ne radi. Sad su zatvorili železničku stanicu. Dali su aerodrom u štetnu koncesiju strancima. Zadužili su Beograd. Evo, predsjednika Skupštine Beograda mogu da pitam javno. Pod njegovim nadzorom je Skupština grada glasala za koncesiju gde stranci spaljuju i prerađuju otpad iz Beograda u Vinči. Pazite, Marko, prerada otpada je svugde u svetu profitabilna komunalna delatnost. Od prerade otpada energija toplotna, električna, otpad koji se sortira kao ambalažni otpad i dalje prodaje, svaka lokalna uprava u svetu zarađuje od reciklaže i prerade otpada. Jedino Beograd je zaključio ugovor po kome svake godine iz budžeta grada isplaćuje direktno 38 miliona evra naših para stranom koncesionaru. I pritom preuzeo obavezu da energiju koja se tamo napravi otkupljuju po duplo većoj ceni od tržišne. Eto pitanja za predsjednika novog, starog predsjednika gradske skupštine. Što se tiče gradonačelnika, dosadašnjeg gradonačelnika Siniše Malog, dakle on je sada i odbornik u novom sazivu gradske skupštine, ali po svoj prilici neće dugo tu ostati. Koliko smo čuli, neće biti gradonačelnik, mada
svašta može da se promeni do tada. Vi ste rekli da niste još upoznati apsolutno kao opozicioni odbornici ko će biti gradonačelnik, da to ne znaju ni odbornici većine. Juče ste napravili taj gest sa izlaskom iz gradske skupštine, odnosno sa sednice, i onda ste na konferenciji za medije ispred gospodina Đilasa i vi rekli da vam ne pada na pamet da budete ikebani i da na taj način se ophode prema vama. Da li je to možda neki princip koji bi trebalo da i poslanici u Republičkom parlamentu povremeno urade ili pokažu takvu neku vrstu nezadovoljstva, s obzirom da je ista slika praktično i tamo? Opet kažem, sve zavisi od okolnosti. Naravno, naši poslanici su prominentne ličnosti u Republičkom parlamentu. Ja imam puno poverenja u njih. Oni su i znali da žestoko kritikuju vlast i da napuštaju sednice, tako da oni će znati kako da brane interes građana, i to već uveliko rade. Mi ćemo to raditi u Skupštini grada i mislim, kažem, da je nervoza potekla od toga što sad i u Beogradu, iz koga se mnoge i mnogo para izlači, su konačno dobili jednu sposobnu i aktivnu opoziciju koja će ih žestoko kritikovati i kontrolisati. Svakako je neiscrpna tema. Ali spomenuli ste Sinišu Malog. Da, tako je. Spomenuo sam ga iz prostog razloga. Pazite šta je paradoks. Ja mislim da nema gradonačelnika u istoriji Beograda koji ima više afera od Siniše Malog. Od Beopetrola, koga je privatizovao, pa onda dobio funkciju u privatizovanoj firmi. Pa onda imate istraživanja nezavisnih novinarskih agencija, udruženja, kakve je sve on afere imao, i toga što nije bio u stanju da objasni poreklo imovine, i toga što je zaključivao neke poslovne ugovore kao gradonačelnik, što je bio u permanentnom sukobu interesa. Ali pazite šta je interesantno, da takav čovjek ide da bude ministar finansija, pa to je kao da stavite lisicu u kokošinjac. Upravo ste... Verujte, prvo lagao je u vezi duga Beograda. Lagao je, pa ga je fiskalni savjet demantovao, pa ga je ministar finansija savjetovao. A drugo, dok je on vodio grad Beograd, Marko, moram nešto da kažem. Prestonica koja treba da potpomaže razvoj siromašnijih opština i siromašnijih gradova u Srbiji i koja treba da bude motor razvoja za ostatak Srbije, je primala finansijsku pomoć iz budžeta Srbije, iz budžetske rezerve. Samo u prošloj godini grad Beograd je primio iz budžetske rezerve, koja služi za najsiromašnije opštine, za slučaj vanrednih situacija, primio je 2,5 miliona evra. A i u martu ove godine su takođe dobili Beograd pomoć iz budžetske rezerve. I čovek koji ne ume Beograda vodi, bez toga da mu svi građani Srbije svoj novac daju kao ispomoć, sad treba da bude ministar finansija. A pazite obrazloženje zašto je Beograd u 4 navrata dobijao pomoć iz Republičke budžetske rezerve. Citiram: za izvršavanje obaveza usled smanjenog obima prihoda budžeta Beograda. Takav ekspert za finansije sada treba da bude ministar finansija u vladi Republike Srbije. To je skandal. Da li će to na neki način biti nagrada, pošto skoro je izvesno da će Siniša Mali, dakle, biti ministar finansija. Čak je predsednik Aleksandar Vučić rekao da ukoliko Ana Brnabić predloži Sinišu Malog, da će ga SNS prihvatiti. To je onda izgledalo kao da zapravo Ana Brnabić se pita, onda će predsednik države samo da morati da to potvrdi bez nekakvog dodatnog uticaja. Naravno, ali preko stranke, ne preko poslanika. Ne preko poslanika, da. I to, da. I onda... tu je svaka izjava nije normalna, ali nema veze, navikli smo na to. Dolazimo onda do pitanja da li zapravo je to nagrada za njega, je li tako? Jest. Naravno da je nagrada. To se radi o jednom uskom krugu saradnika oko aktuelnog predsjednika, koja je učestvovala u većini
afera od Beograda na vodi, Air Srbije, zbog svih onih stvari zbog kojih je naša zemlja stavljena na listu, crnu listu međunarodnih institucija, zemalja u kojima se pere novac i potencijalno finansira terorizam. Tako da je tragično što takva ekipa ljudi prosto je neraskidivim vezama vezana za aktuelnog predsjednika i što će njihov ostanak na vlasti značiti samo nove i nove i nove afere i dalje siromašenje zemlje. Predsjednik vaše stranke... A aktuelnog ministra financija, znate kako, mi smo ga kritikovali zbog mnogih stvari, između ostalog i zbog toga što je fiskalnu konsolidaciju on sproveo time što je predložio jedan neustavan zakon o privremenom, a videli smo trajnom umanjenju penzija, time što je rekao da je da građani imaju pravo na penziju, a ne na iznos penzije, kao da vi rešenjem ne dobijate tačno koeficijent koji vam pripada na osnovu doprinosa koji ste ceo život uplaćivali. Tako da je to ministar koji je imao svoje slabosti, koji je imao gafove i koji je očigledno neke stvari pristao i u koje verovatno sam nije verovao, ali je pristao da zbog ostanka u vlasti vrši. Ali i pored toga, radi se o kompetentnom ministru koji je, osim tih nekih stvari koje smo mi zamerali od starta, ipak, ja mislim, sprečavao u mnogim situacijama da ne dođe i do veće pljačke budžeta, koji se nije saglašavao sa tim da poreska uprava bude tako grubo partijski instrumentalizowana i da bude jedna batina prema svim našim privrednicima koji ne plaćaju reket SNS-u, koji nije pristajao da mu jedna Danijela Vazora, koja je bila u vrhu stečajne mafije, dolazi da bude državni sekretar. Znači, koji je ipak imao neki lični dignitet i profesionalnu etiku. I kada jedan od retkih ljudi za koje nešto možete naći pozitivno odlazi i vama je jasno da će ta priča biti sve gora i gora i da će dolaziti sve gora i gora zapravo ekipa i da će nama biti sve lošije, ako ih ne promenimo. Predsednik vaše stranke, Vuk Jeremić, je rekao još pre 2,5 meseca i tu više navrata da će ministar Dušan Vujović napustiti tu funkciju i vidim po mrežama sada reakcije, očigledno da to ljudi nisu zaboravili. Pitaju se kako je on to znao, neki čak u šaljivom tonu kažu treba je možda da igra neku kladionicu kada je već to znao, ali zaista je nekoliko puta i on, ali i vi drugi funkcioneri Narodne stranke ste govorili da gospodin Vujović neće izdržati tu vrstu pritiska i da postoje neki poslovi koji su planirani u kojima on sigurno neće učestvovati. Pa ja mislim da je gospodin Jeremić izgradio već kredibilitet svojim izjavama i najavama, jer mnoge stvari koje je saopštavao građanima, građani su mogli samo od njega da čuju. Tajna diplomatija na štetu nacionalnih interesa aktuelnog predsjednika, razne stvari koje su se dešavale u Ministarstvu financija, zloupotreba poreske uprave, o svim tim stvarima on je prvi govorio. Tako da i gospođa Vazura koju ste pomenuli. Tako je, tako da je on imao, naravno, ima puno poštenih ljudi i u administraciji i u kabinetima nekih ministara koji prosto žele da dođe kraj ovoj otimačini, ovom nezakonitom funkcionisanju vlade i ministarstava i koji prosto dojavljuju neke stvari i Narodnoj stranci koju sve više vide kao glavnoj opozicionoj partiji. A također neke stvari su prosto i logične. Gospodin Jeremić je objasnio da ako čovjek želi da i dalje ima ugled u međunarodnu karijeru i ugled kao međunarodni ekspert koji se vraća u Svetsku banku, on prosto ne može da preuzme odgovornost za to što je Srbija stavljena ne njegovom krivicom u ovom slučaju, na listu zemalja u kojoj se pere novac. Prosto, ako on kaže, ne može ovako da funkcioniše poreska uprava ili agencija za licenciranje stečajnih upravnika, ne može ovako da funkcioniše. A oni i dalje preko tih agencija i uprava čine nezakonite radnje, peru novac, reketiraju privrednike,
logično se čovjek povuče. Jer svaki dan ostanka u takvoj vlasti je ljaga više na njegovom profesionalnom imidžu i reputaciji. Inače, ne dešava se samo priča oko ministra Vujovića, najavljuje se rekonstrukcija vlade, bila je pomenjena i pre beogradskih izbora, pa i posle toga. I vidimo da se i tamo dešavaju neke čudne stvari, najavljuje se možda odlazak ministra Popovića i sad nova afera koja je pratila njega. Vidimo da se i oko ministarke Mihajlović vodi priča eventualne podele njenog ministarstva, sukobu između nje i premijerke Brnabić. Čak je premijerka rekla prošlog petka, ali tako da je to bio jedan od težih dana za nju, ali da će ostati tu. Kako vam uopšte izgleda ta atmosfera u vladi? Ne čini se kao da igraju kao tim, nego otprilike uvek kapiten na kraju dođe pa preseče. Verujte mi, ja mislim da je većina tih ljudi negde svesna koliko pogrešno i štetno rade. I prosto postoji jedna psihologija, daj da se održimo što duže na vlasti jer smo svesni da nemamo mirnu savest i da će neki od nas morati da odgovaraju za neke nezakonite stvari i za neku zloupotrebu budžeta. Uostalom, Državna revizorska institucija već izašla sa izveštajem u kome govori o masovnoj zloupotrebi i nenamenskom trošenju budžetskih sredstava. Tako da svi oni znaju da učešće u ovoj vlasti, da se time nisu proslavili, da im to neće služiti na čast i verovatno među sobom pokušavaju, neki pokušavaju da izađu što pre iz voza. Možda je to slučaj sa Nenadom Popovićem, koji naravno ima svoje afere, koji je nekoliko fabrika minila u propasti u privatizaciji. Tako da neki pokušavaju da napuste taj voz, a neki koji ne mogu da napuste taj voz traže međusobno žrtvenog jarca i nekog koga će da označe kao glavnog krivca. Tako da ja očekujem nestabilnost, nefunkcionalnost u republičkoj vladi, kogod da bude ministar ili sutra premijer. Jedini način da se ta agonija prekine je da se zaista promeni vlast. Ja se nadam da će do toga doći relativno brzo. Da li možda očekujete da ako ne uspe ta rekonstrukcija vlade u bilo kom smislu se ide i ranije na vanredne parlamentarne izbore, ne bi nam bila novina, jel tako? Imali smo ih od 2012. toliko. Ja mislim da to u najvećoj mjeri zavisi od dinamike rešavanja kosovskog pitanja, zato što je to, pazite, ako Aleksandru Vučiću nije prošlo za sada da zatvori Niški aerodrom, sigurno mu neće biti lakše da se odrekne svih prava države Srbije i u krajnju ruku suverenosti države Srbije na teritoriji Kosova i Metohije. Tako da će on verovatno pokušati da na neki način napravi referendumsku atmosferu gde će prvo neke parlamentarne izbore probati da dobije, a onda navodno tumačeći takve rezultate pokušati da potpiše izdaju. Tako da on će to pokušavati da odlaže što više, ali me ne bi čudilo da bude i na jesen, mada pre svega mislim da će to biti naredne godine. Očekujete li da se do kraja ove godine i završi pitanje Kosova? Vidimo da se ubrzano radi na tome i neki faktori iz polja i iznutra. Čuli smo da predsednik kaže neće Srbija dati Kosova, da ne dobije za uzvrat ništa. Sad je to pitanje da li to znači da će svakako to biti potpisano, samo sad da vidimo da li ćemo išta dobiti. Ja ne bih želeo da se to završi ove godine, jer bi to značilo da je aktuelni režim predao Kosovo i Metohiju. Ja mislim da za rešavanje tog pitanja je potrebna jedna demokratska, normalna, odgovorna vlast u Beogradu koja će pregovarati ne zato što je ucenjena ili zato što je napravila nepristojnu trgovinu Kosovo za odrešene ruke da se u Srbiji sprovodi zulum i represija nad građanima i političkim protivnicima, već
da će jedna vlast koja je suverena, koja je odgovorna i koja samo građanima polaže računa pregovarati sa Prištinom i samim tim napraviti za nas mnogo, mnogo bolji kompromis nego što bi to uradila ova vlast. Tako da se ja nadam da im to neće uspeti, mada oni jesu ucenjeni, mada oni su sami sebe, Marko, doveli u docnju. SNS i Aleksandar Vučić su od 2008. obećali Kvinti da će u prvih 5 godina svoje vlasti rešiti, kad kažem rešiti, znači kompletno predati Kosovo i Metohiju. I sada je taj rok došao, oni su svesni da je to antidržavno, da je to štetno, da iz toga ne može da se ništa dobro dobije ili proizađe, ali ih Kvinta pritiska jer su to obećali pre svega. Tako da smo došli u jednu neprijatnu situaciju po Srbiju, njihovom krivicom i moguće da će u tom nekom igrokazu biti raspisani prevremeni parlamentarni izbori. A ako dođe do tih izbora ili svakako ako budu i redovni 2020. godine, uvek se postavlja to pitanje kako će opozicija nastupiti. Narodna stranka od svog osnivanja pokušava da napravi jedan širi savez, to ste pokazali zajedničkim izlaskom na beogradske izbore. Takođe ste sada u zajedničkom odborničkom klubu sa Draganom Đilasom i ostatkom ili većim delom te koalicije, dakle držite taj nivo zajedništva, a evo sada vidimo najave iz nekih drugih stranaka, konkretno iz Demokratske stranke, da bi i oni nakon završenih izbora unutar stranačkih mogli da se priključe tom bloku. Da li to znači da taj opozicioni blok polako počinje da umesto nekakvih sueta koje su ranije vladale se sada zasniva na nekakvim čvrstim zajedničkim stavovima? Pazite, ajmo da pođemo od elementarne logike. Vlast Aleksandra Vučića ne treba posmatrati isključivo kroz prizmu Kosova i Metohije, kroz prizmu stečajne mafije, kroz prizmu najslabijeg ekonomskog razvoja u Evropi. Sve to moramo posmatrati zajedno. Radi se o jednoj interesnoj grupaciji kojima nije cilj razvoj i suverenitet zemlje. I oni bukvalno sve što rade, rade pogrešno. I dok god su oni na vlasti, ne možemo očekivati da se desi nešto pozitivno. Neki kolege odbornici juče kažu, mi se nećemo određivati prema strankama, mi ćemo se određivati prema konkretnim predlozima. Izvini, 6 godina su na vlasti. Mogli smo da vidimo sa kakvim ljudima imamo posla. Da li su u stanju da bilo šta dobro urade? Da li žele da bilo šta dobro urade od javnog interesa? I ako se slažemo da ne, onda prosto postoji imperativ da se opozicija ujedini i da prvi korak ka ozdravljenju i ekonomskom razvoju Srbije bude smena štetočina. To nije taktika UA Vučiću. To je taktika ajde da sklonimo ekipu koja direktno sprečava razvoj zemlje. I oko toga mislim da smo dužni da se dogovorimo i Narodna stranka je najveći zagovornik jedinstvenog nastupa opozicije. To smo pokazali i pred beogradske izbore i sada u pregovorima sa našim beogradskim koalicionim partnerima smo oni koji se najviše zalažu da do dogovora zapravo i dođe. I ako se bude, na žalost, građana Srbije ustajalo sa tog pregovaračkog stola, mi ćemo, Marko, poslednji ustati. I poslednji ćemo izgubiti nadu da je moguće napraviti dogovor. Taj dogovor mora biti zdrav, mora predvideti savez političkih organizacija, ne sme biti priča oko toga ko je lider, moramo se dogovoriti oko glavnih ciljeva, a to je nećemo predavati nacionalne interese, borit ćemo se da ukinemo siromaštvo u Srbiji, radit ćemo na razvoju zemlje, poštovat ćemo ustave institucije i tako nekoliko osnovnih principa oko kojih svi možemo da se složimo, pa kad te neke stvari ostvarimo, raspisujemo dalje parlamentarne izbore da bi se onda neke političke nijanse takođe izrazili i došle do izražaja. Ali prvi korak je smena ove vlasti, to ne možemo uraditi pojedinačno i u tom smislu Narodna stranka je veliki advokat jedinstvenog nastupa
opozicije, ali taj jedinstveni nastup mora biti plod dogovora. Ne sme biti nametanje bilo čije volje, partikularnih interesa, ne sme biti konkurs za šefa opozicije, to nam ne treba. To građani ne očekuju. Građani očekuju da se nekoliko ozbiljnih ljudi dogovori i da krene da radi zajednički, da probude nadu u narodu koji je u velikoj meri razočaran, slomljen, rezigniran, nema poverenja, ne vidi svetlo na kraju tunela. To se može promeniti i prvi korak jeste neki dogovor o zajedničkom nastupu. A i nekako su birači pokazali u prethodnim izbornim ciklusima da najviše poverenja upravo daju tim najširim savezima ili koalicijama na opozicijalnoj strani. Tako je i mi se zalažemo za jedan širok front. Smatramo i da našu Beogradsku koaliciju treba proširiti na još neke partnere, naravno pod uslovom da se dogovorimo oko nekoliko osnovnih programskih ciljeva. Ja sam naveo neki od njih. Ostalo je još nekoliko minuta do kraja, pa bih želeo da vas pitam i nešto što sam primetio svakako da se dešava u poslednjih mesec dana dosta intenzivno, a to je osnivanje gradskih i opštinskih odbora Narodne stranke po Srbiji. Sada ste za vikend imali dosta akcija na jugu i pre toga u nekim drugim delovima Srbije. Narodna stranka je mlada stranka, dakle, osnovana tek 22. oktobra prošle godine. Da li ste zadovoljni razvojem infrastrukture, jer svi koji su u tom delu posla kažu da je to zapravo najteže postaviti Marko, taj temelj? Marko, vidite, aktuelna vlast je učinila sve da postojeće stranke razbije, fragmentira. Naši ljudi takođe su u određenoj mjeri zgađeni stranačkim životom, stranačkim zađevicama i sličnim stvarima. I ja sve to razumem. Međutim, političke borbe nema bez političkih stranaka. Određeni deo tereta naravno da mogu preuzeti i pokreti, i udruženja, i građanske inicijative. Nekad jako važan deo tereta, jako važnu ulogu imaju upravo te organizacije, naravno sindikati, strukovne organizacije, ali bez jasno formulisane političke alternative i bez stranaka koji imaju program, ideologiju, prave promene neće biti moguće. I mi smo svesni toga, mi smo napravili jednu novu stranku od ljudi sa čistim rukama, čistih biografija, imamo program, imamo ideologiju, imamo vrednosti i radimo na tome da ta organizacija jednoga dana može biti u ovom kontekstu važan deo budućeg opozicionog saveza. Ne zaboravite, savez je jak samo koliko su pojedinačne karike jake. Ako se savez napravi od slabih organizacija ili ako savez poništi te karike, onda će prolaziti nož režima kroz nas kao kroz sir. I mi imamo imperativ da napravimo organizaciju koju su ljudi koji su spremni u ovom momentu da se bore, da zastupaju naše ideje i vrednosti tamo gde nije lako, u unutrašnjosti. Ali jednostavno bez takvog rada, bez zalaženja u narod, bez pravljenja odbora, bukvalno u svakom mestu u Srbiji, nećemo moći da se suprotstavimo ovoj hobotnici na vlast. Osećate li malo da taj strah kod ljudi nestaje? Znam da ste dosta išli po terenu i tokom kampanje. Apsolutno. Ja inače nikad ne govorim o strahu. Ja govorim da je teško napraviti odbor kada imate ograničene resurse, kada vlast bukvalno zloupotrebljava lokalne državne institucije u stranačke, partijske svrhe i kad se bori svim sredstvima protiv vas. Ali strah mislim da nije dominantno osjećanje. Dominantno osjećanje je neka istrošenost i rezigniranost. Ali primećujem u poslednje vreme da se kod ljudi javljaju neke druge emocije. Bes, volja za otporom, volja za promenom, uverenje da je jedna bolja Srbija moguća, uverenje da pljačka nije naša sudbina, uverenje da nisu najbolji oni ljudi koji su imali prosek 9,5 na fakultetu, a od fakulteta do danas nisu ništa dobro uradili.
Prosto mislim da polako svi postajemo svesni da se moramo boriti, da to što smo se predali neće nikom doneti ništa dobro i da se moramo ponovo udružiti i nastaviti borbu kako bi omogućili Srbiji i našoj deci ipak jedan bolji, pošteni i mirni život. Gospodine Jovanoviću, hvala vam na gostovanju. Bila mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da razgovaram sa vama i verujem da se ponovo vidimo čim bude nekog pravog razloga za ovakav jedan razgovor. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, hvala vam što ste i večeras bili uz Razotkrivanje. Posetite našu stranicu @razotkrivanje sa Markom. Zahvaljujem vam se što je sve veći broj ljudi prisutan tamo i što šaljete svoja pitanja, komentare, što znači da ste ipak zainteresovani za ono što se dešava u političkom životu Srbije i zbog toga je moje zadovoljstvo da radim za vas. Vidimo se, naravno, svako dobro.